u Hunger Games, tu smo ja i Andreja, sad ga vidimo, što ga malo prije nismo vidjeli i tako, evo za 15 sekundi će početi arena, Ando idemo ono naše, znaš ti ovdje, kupiš ove čestovi, ja idem tamo na one velike. Dobro. I ono naše. Počelo je. Imam osjećaj da neko ide iza mene. Ništa se mi javljike. To. Idi ti u onaj... Znam. Desno, ja. Našao sam samo drvenu sekiru i... Ja sam imao. Imam mač, da. Našao sam 5 zlata. Imaš mač da mi daš koji? Mam. Drveni, jel? Skočio si čest. Ali nisam preskočio, ništa nije imalo, pa nisam uzeo. Evo te, vidim te. Smijem se, vidim se. Oči nos usta. Našao sam zlatne patike. Spider Eye. Šta je ovo Spider Eye? Pa to. Evo ti mač. Daj mi mač. Sad je vrijeme da se obučemo, pošto je veoma hladno. Nastavili smo dalje. Morao sam nastaviti dalje. Znao sam što treba raditi. Imam mač gvozdeni. Čuveni gvozdeni i zlatni. Našao sam, šta sam našao ovoga zlata? Pa kapu. Imam. Hoćeš ti dam? No. Aj. Drži. Trčimo, šetamo. Čekao, preskačeš svaki čest. Evo, kameni mač. Imam. Šta je ovo? To i to. Imamo Iron Helmet. Znači njega ćemo da nabijemo. Zaboravio sam da ga nisam. Evo ga ovdje. Da imamo Iron Helmet. Morao sam nastaviti dalje. Jesi ovo ti? Evo ga Sergejan Pro, kuku! Ape, neko mi udara. Beži. Da bi me niko tjera me. Jesi ti gore? Oni dvojica su se dogovorili. Ti, čiteri. I što jeste te ubili? A jesu, imao sam luk iz 3 strijela. Mogao sam da ih krokam iz daljine, ali šta ćemo? Ove ljude. Čerizanje, nešto protiv čega si... Morao sam nastaviti dalje. Mora se nastaviti dalje. Znao sam što treba raditi. Neko me udara. Udara me neki... Ne! Znači, odigrali smo ovo što smo htjeli i da ako noća snimimo još jednu epizodu, lajkujte, subscribeujte, ovaj video, komentarišite, subscribeujte se na naš kanal i na Andrin također, bit će link kanala u deskripciji. Biće još snimaka, tako da napravimo jedan video selfie. Pa!